Ćao ljudi, dobrodošli na moj kanal. Još uvek ne znam temu videa, znam otprilike šta bih pričala, ali pokrenula me jedna inspirativna akcija, totalno spontano snimam ovaj video i samo da napomenem da ja inače svoje videe snimam samo kada dobijem neku želju i klikne mi prosto i samo sednem i ispričam to što imam, nikada ne pravim nikakve planove. Danas pričam o ljudima koji deluju pozitivno, a zapravo uopšte nisu ni malo pozitivni. To su ljudi niske vibracije, ljudi koji se trenutno nalaze u nekakvim problemima i mi po nekim sitnicama možemo da primetimo da oni su zapravo negativni. Prvo što bi trebalo proveriti jeste da li ste vi negativni kada ste u kontaktu ili se viđate sa tom osobom. Ja sam imala par primera, skoro i boga mi s vremena na vreme mi se dogodi tako neka situacija gdje mogu da prepoznam kakva je osoba zaista. Kada ste vi previše pozitivni u društvu te osobe i ako primetite da je ona dobra sa svima ostalima, ali sa vama nije baš kako treba, verujte, ta osoba je ili u nekom problemu ili je trenutno isfrustrirana, a moguće da ne reaguje baš tako dobro na situacije koje su je trenutno zadesile u životu i ona prosto njoj smeta ta pozitivnost i ona kreće da sabotira tu pozitivnu osobu. Tako da ako se nalazite možda s druge strane, čini vam se kao da vas neko sabotira, prvo proverite kakva je ta osoba, kakvi ste vi u tom trenutku, ukoliko ste vi pozitivni, ne bojte se, samo nemojte da nasedate na provokacije takve osobe. To je prvo. Drugo, jednom sam imala problem s jednom osobom koja s polja deluje zaista predivno, harizmatična je poprilično, ali ljudi je ne vole jer je previše entuzijastična i to ljudima smeta. Meni ne smeta, zaista mi ne smeta. Imalo je trenutaka kada mi smetala, mada moguće da sam ja bila na jako niskoj vibraciji. Skoro je baš bila neka situacija sa tom osobom, poverila mi se u jednom trenutku, ja sam primetila da ona nije baš kako treba i onda je počela da priča o svemu što je snašlo i verujte ljudi, takve stvari utiču na čoveka, prosto čovek ne može da bude previše srećan ako ne dovede sebe u red, ako ne reaguje na problem sa rešenjem, a ne brigom i nerviranjem. Stres može da izazove jako velike posljedice, prvo u odnosima sa drugim ljudima kod nas, potom imaju problema na drugim poljima svog života, na primjer finansije, ne znam, ljubav, porodica, karijera, ne znam, svašta nešto, a nakon toga prelazi na jako ozbiljnije stvari, na bolesti, ne znam nija kakve stvari, prehlade i druge stvari. Verujte ljudi, morate da se pazite prvo uticaju okoline, jako je to bitno. Pazite s kim se družite, pazite šta čitate, šta gledate, sve to utiče i na vaš život. Drugo, ako vam se dogodi neki problem, reagujte na problem sa pozitivnošću, sa ljubavlju. Stanite na trenutak i recite šta bi sada ljubav rekla. Jako dobra metoda. Ukoliko se u tom trenutku ne setite, ne brinite se, dešavaju se takve stvari, jednostavno nekad mozak ne može da se seti stvari kojih se setimo kada smo u normalnom stanju. Ali vežbajte, jednom će vam poći za rukom, jednom ćete reagovati jako dobro na problem i rešiti taj problem i sledeći put će biti sve lakše i lakše dok se ne bude taj problem apsolutno rešio ili svaki sledeći. To je bilo to od mene za danas. Drago mi je što sam snimila ovaj video, mislim da će biti to okej. Drago mi je što imam podršku od svojih prijatelja, moram mnogo da ih pozdravim u ovom videu. Ne znam da li ću i dalje snimati, zaista ne znam, prosto kod mene se nikad ne zna, spontano ako sednem krenem da pričam, ako ne, neću uopšte snimati. Tako da drago mi je što ste me gledali i vidimo se u sledećem videu ako bude bio uskoro, verovatno i hoće, ne znam. Verovatno hoće jer znajući svoju intuiciju, verovatno će ponovo nešto kliknuti, ja neću moći da se suzdržim i snimit ću. Vidimo se u sledećem videu, ćao!